Ajmo ljudi da diskutujemo o ovom zadatku. Znači, imamo od 0 do 2 pi, evo vidite koja je funkcija u pitanju, i ajmo sad da vidimo sva rešenja koja smo pominjali. Znači, kad imamo funkciju od 0 do 2 pi, odnosno funkciju gde se ovde pojavljuje, nema veze koja je granica, možemo da ispitamo prvo period funkcije, koja je podintegralna, i u ovom slučaju vidite da se kosinus x, kosinus na kvadrat x se izražava preko 1 plus kosinus 2x sa 2. Ovde je sinus na kvadrat x 1 minus kosinus 2x sa 2. I onda će period biti pi. Je li tako? Zato što imamo, pojavljaju se kosinus 2x i sinus 2x. I onda je period pi. E sad, vi možete da se shiftujete za granicama, po granicama ako znate period funkcije. Zašto to važi? Zato što funkcija, na primjer, kad imate ovakvu funkciju, i sad recimo, pa ne znam, ova čudna neka funkcija, ali nek se ponavlja ovde. Ovako. I sad ovako. I sad ja recimo, kad računam, na primjer, odavde do ovde, i sad ja se pomerim, znači pomerim se granicama za neki broj. Znači recimo ovako, pomerim se ovde, šta će biti? Znači odavde do ovde ostaje isto, a ovaj sam se pomerio. Ali vidite zapravo da ovde fali ovo parče, baš koje se nalazi ovde. Jel' tako? Znači, ja tako kad se pomeram, hvatam zapravo uvek isti, jel' tako? Uvek istu površinu. Dobro, znači ovde možemo da se transliramo za, možemo se transliramo za neki broj, jel' tako? Pošto je ovaj umnožak od, znači, od 0 do 2 pi, a ovo je pi periodična. Znači, mi malte ne imamo ovu situaciju, gde možemo da se pomeramo zapravo za bilo koji broj. A to znači da možemo kad posle pi periodično, ali bi onda točno moglo da kažemo 2 puta odmah od 0 do pi? Može, može. To je zapravo, ako bi išli od minus pi do pi, je tako, znači ako bi se translirali, onda bismo bili na, simetrična bi bila po, u odnosu na y osu, i to je onda 2 puta ovo integral. Da, da, to je 2 puta od 0 do pi. Znači, mogli bismo da pređemo na 2 puta integral od 0 do pi dx, 1 plus kosinus na kvadrat x, 1 plus sinus na kvadrat x, 2 sinus na kvadrat x. I sad još više, možemo da uzmemo pi pola minus x, da se mena, kao pa će izbraći sinus, da se izbraći kosinus. E, ajde vidimo tu smenu koju Gađanski predlaže. Znači, kažeš da x je jednako... Smanjimo za pi pola granice. Za pi pola granice. Znači, x je t plus pi pola, da. X je t plus pi pola. Da. Dobro. Znači, onda... Znači, imamo ovde od minus pi pola do pi pola. Znači, idemo, t je odavde x minus pi pola. Znači, ovde minus pi pola je ovo, ovo minus pi pola je ovo. E sad ovde dx je dt. A ovde je 1 plus kosinus od x, to je t plus pi pola. Koliko je kosinus od... Pa sad da je plus ili minus kvadrat, ali kvadrat. Kvadrat je, da, dobro. Ok, znači 1 plus sinus na kvadrat x. T. T. Hvala. I ovde imamo 1 plus 2 kosinus na kvadrat t. Koeficijent na kvadrat? Ispred integrala? Dvojka, da. To nam je ovo dvojka. Dobro. I sad možemo od 0 do pi pola, mislim, to je četvorka. To je opet parna. Parna funkcija, bravo. Znači onda stavimo četvorka od 0 do pi pola. Ja
Dobro, sad imamo, znači, ako uvedemo t jednako tangens x jednako tangens t, što sam teo sa kredom napišem, x jednako tangens t, sad vidite ovako, znači, poenta je bila kad uvodite ovako smenu, znači da x menjate, znači ovo je sad t i mi sad idemo na x, znači uvodimo x jednako tangens t, ovo mora da bude bijekcija na ovom intervalu. Ne mora da bude generalno bijekcija, nego na tom intervalu koji posmatramo. Znači od 0 do pi pola, tako, znači tu nam je tangens svakako bijektivan, tako, i onda možemo da pređemo na 4 puta. E sad, koja nam je smena? Tangens t. Znači tangens od 0, 0. Tangens od pi pola plus beskonačno. Sad se ovde pojavljuje nesvojstveni integral. Ajde, to ću, nismo još radili, teo sam danas to da radimo, ali u suštini, kad imate, ako možete da izračunate, znači ovde sa konačnom granicom za neki veliki broj, onda pustite, stavite da ovo m, pa onda računate kao da je određeni i onda limes, pustite limes, ok. Dobro, pošto je radili izvjerojatnoć, onda možemo. Dobro. Ovo je gore kets, mislim u brojicu, zapišemo kao sinus na kvadrat x plus kosinus na kvadrat x, pa na kvadrat. Da bi se skratio kosinus na kvadratu t, da bi smo napravili tangens. Aha, koji kets hoćeš? On dt, 1 puta dt je sinus na kvadratu t plus kosinus na kvadratu t pa na kvadratu t. Što je kosinus na četvrti? Dt se kosinus na četvrti. Aha, dobro, može. Znači, ovdje ćemo da stavimo, kaže Gađanski, sinus na kvadrat. Znači sinus na kvadrat t plus kosinus na kvadrat t, pa na kvadrat. Je sad isto fake ječeve pale? Da, dobro. Sam imamo fake ječeve? Kako? Sam imamo i te ječeve, da bi sve ti dola sinus i kosinus. Aha, aha, dobro, dobro. Ok, znači može i ono, sinus na kvadrat, kosinus na kvadrat izrazite preko, je li tako, sinus na kvadrat t, kosinus na kvadrat t, izrazite preko tangensa, pa onda ono, dobijete razlomak preko tangensa i ovde isto, pa isto se dobije, tako, samo kocka malo elegantnije možda, znači sa sređivanjem. 2 sinus na kvadrat t plus kosinus na kvadrat t. I ovde imamo sinus na kvadrat t, sinus na kvadrat t plus 3 kosinus na kvadrat t. Dobro. Aha. Dobro, od 0 do beskonačno 4. Dobro, ok. A, ovde je trebalo... Pa ne, nismo još... A, nismo još, aha, onda treba ovde... Granice nismo još. Znači ide od 0 do pi pola. Dobro, znači onda pređe od 0 do beskonačno. To je 1 plus x na kvadrat. Dobro. Kroz, e sad ovo će bude 2 plus... 2x plus 1. 2x na kvadrat plus 1. Da, 2x na kvadrat plus 1. I sad dt je puta dx kroz 1 plus 1. I taj 1 se skrati. I sad su to bilo ovo što stane. Da, dobro. Sada je konačno
Dobro, ovo nam je integral racionalne funkcije. Je li tako? Gore imamo, dole su kvadratni trinomi, to jest ovdje binomi, ali znači zapravo ovaj, kako se zove, kvadratna funkcija, tako ovdje, koja ima kompleksne nule i ovdje isto. To znači da razvijamo na parcijalne razlomke i onda dalje rešavamo tako. Da. Znači vidite, ovdje smo morali da dođemo do 0 do pi pola, duše mogli i od minus pi pola do pi pola, i tu je isto tangens bijekcija, ali smo morali da smanjimo novi interval da bismo mogli da primijenimo smenu. A ukoliko se direktno primjeni smena, ovdje se dobije da integral nula, što očigledno nije tačno, zato što je ova funkcija pozitivna, na ovom intervalu od 0 do 2 pi, pozitivna je i u nekim slučajima veća od nule, to znači da je sigurno integral pozitivan. Znači možemo ovako da se shiftujemo granicama. Kako? Da, da, uvijek je veće od nule, da. I onda možemo da se shiftujemo granicama, je li tako? I onda da uvedemo smenu. Ok. Imaš neko pitanje?